cosa mi interessa a me? Ma tu hai visto Diego? Diego! Mi Diego! Ja, mate, ja osobno, da vas čujem jednom po jednom. Samo da vas čujem. Vi ćete mene drugo, a me tako biće. Pravi čigre svoje igre u cijelu u to priču. Šta ti mogu, svatko, šta pametiš koje mate, vi igrate. Vi gledajte šta je jedan drugi rad. Umjesto da se vi fokusirate na igru. Sram može biti sve zajedno, sram! Vi ste igrač, vi ste... Vama ne treba, vi ne trebate ni trenirati. Ponašate se ko krta bolama, ne znate iskoristi svoj potencijal. Sredina, 16 puta može pucat, komplicirati imate i onda pametovati. Zašto nisi ovo, zašto nisi ovo? Aj sada vas čujem, aj sada vas čujem! Osim spasite bilo koga. Pa ćeš vidjeti kad ja uđem, znači ostat će vam uspomena kad vam ja uđem u utakmicu, šta vam dobiješ pred ovim pred 30 ljudi. Sram vas može biti. Da vas čujem sad! Sad sam vas dosadca puštao, puštao sam cijelo položaj. Pitajte prcrta, pitajte draži, kao p***inja. Kao p***inja, sinio su u prvom mogu ništa. Sam ga glasio, glasio. Sam, ti moraš trčat. Moraš trčat na. Moraš otkrivati. Nemoj ti komentirati u nekoj na loptu, pa mu ti govorit šta da radi. Ima da se otkriva. Četiri gola je šlo. Još ću četiri gola. Dobit ćete bacen ako ne bude tako. Pokupim u papir.